Bok ljudi, bok narode, dobrodošli u novu epizodu Farming Simulatora. Pogledajte kako je prelijep. Što je to? Upaloč, ej, na drveću sam, skini me dolje, ono. Pa šta se pentraš na drveću? A skini me dolje, pa ovaj kosa. Pa šta je to bijelo na podu? Pa nisi golub da sereš po podovima. A ovaj kosilica poludna, čovječ. Dobro da krave ne lete po drveću. Evo, gurni malo, probaj. Napred, nazad. Ajde. Eno, kosi drvo, vidite ga. Neće, gledaj. Pa de, probaj malo. Evo ga. Neće. Evo, vidi ga. Pa ti nisi normal. Jesi ti kršten? A? Nisam. Pa ne vidim. A zato si čela, a šalim se. Evo, što si se penjao po drveću? Kako si skočio? Pa moram, čovječe. Kako bi skočio? Koja si ti legenda? Evo, aj kad si tu, kad se pentraš po drveću, hoš mi pomoć? Pa da ugas tu, stavi kosilicu, ostaje tu, kontaš. Ko je šiša? Jel kontaš? Pa nema ni trave. No. E, znaš šta sam mislio? Gdje dođi vamo? Jel ti znaš saditi ručno za sutra? Znaš saditi ručno drva? Da te to pitam prvo. Ručno za sutra, nemam pojma. A dobro, ajde skoči tu preko. Vidiš ovo, ovo je isto moje tu. E, ja sam mislio da ovo pokosimo, počistimo i posadimo tu 20 drveta. E, znaš koliko dođe jedno drvo kad se prodaje? 1000 eura. Znači to je 20.000 eura. Sam ne znam, jel ti znaš koliko drvetu treba da naraste? Treba mu godina i godina. Znači 2 godine. A ne, ozbiljno, mogli bi ovo pokositi za iduću, tamo iduću epizodu i posaditi tu oko 20 eura, a 20 sadnica dođe samo 1000 eura. Pa to je čista zarada. A ja ti kažem, da, ali trebamo godine. A ništa ne zaljevam, razumiješ? Da. E, ajde, evo tebi rakovica. Da, idemo na posao sad, razumiješ? Tu ti je, vidi, kod mene. Gdje ću tamo u garažu. Evo tebi rakovica, pa zakači ovo tu drljaču. Ja ću ići plug, ja ću orati sa IMT-om. Ajde. A ne, zapravo zakači ti plug. Jer IMT ne može orat prenizake za plug, kontaš? Dobro. Ne, ali čekaj, ne moramo sa plugom. Šta ja pričam, ja sam preoro na zimu. Da me sad zezam, čovječe. Pa malo da te zezam, razumiješ. Zakači ti sijačicu, ali čekaj da ja prvo drljaču. Ti ćeš sijačicu, ti ga okačiš i sve, ja odom malo predrljati, razumiješ? Ajde. Ovako. Ajde. Gle sad ovo. E, jesi vidio? E, sam ćeš vidjeti, ali ima sjemena kad zakačiš, reci mi. Dobro. Ovako, idem ja polako na njivicam. Sadit ćemo soju, to nisam nikako. Ima 63%. A ja mislim da je dosta to, a? Ma da. A šta ti kažeš da mi kupimo sad njivu novu? A ne znam. Zapravo ne, bolje da ostavimo novac, ako ću kokošinjaci to, a? Da, jer si pričao za tako nešto. I ne znam, ja bi ti rađe preporučio da skupljaš novac. Jel onda ćeš moći više stvari kupiti. Odjednom, a onda ljudi da odlučuju šta da kupim. Pa dobro, mislim praktički mi sad poslije ove žetve kad ja i ti odradimo, imat ćemo mi dosta novaca. Jel danas ćemo i žetvu odraditi, razumiješ? Danas nas čeka puno posla. A na kojoj njivi ti treba ovo iz... Pa tu odmah na farmi. A ti još tamo na most. A da, a ja sam tu na farmi. Dobro. Pa da. Možeš naštimaj soju. Ako nisi. Dobro. Evo ovako. I da, morat ćemo gnojivo. Znači to je to. Mislim da gnojivo moram staviti još. Moraš. Pa da. E, ali čekaj, aj sad čekaj malo da ja... Dođi sjedi sa mnom na traktor. Da prođem barem pola njive, onda ti kreni od početka. Dobro. Možeš sjest na haubu ako još. A šta ima kod tebe, nismo se dugo vidli. Ma nema, isto je ovo sve po starom. Evo ti gledaj, dobro ore, drljam. Sve po starom, samo renočit. Sve po starom, samo Renault 4, a? Ne, sve 5, samo je Renault 4. Pa dobro, to sam i rekao, sam rekao malo ubrni. No, rekao si na glavačke, znači. Ko što si visio na drvetu. A kud se pentraš tako? Pa dobro da krave ne lete po drveću. Pa mora malo, pa to je ova kosilica poludla i dobio sam ti super jump. Da, kosta poludla sigurno. Uvid paradajza. A kosilice, vidi paradajza u komšije kad ukrademo to malo za salatu, a? Komšija ima paradajza, neće ni iskontat da uzmemo. Dobro je, nemoj samo ići kod komšinice, dobro je komši, ali nemoj komši. Pa ti rješavaš komšinice, razumiješ?
Komšije. Joj, opet ja. Pa ne znam, ti si bio kod ove Dragoljubice. Na kavi, na kafic. Sa kapučinom. Kod Dragoljubice. Pa da. E, majko, međe. To je ono što prdija ne pita. E, aj ovak ćemo ovo sad posije... Ovo, soju ćemo posijati i onda... Šta je? Hajde. Hajde. Posijat ćemo. E, možeš ti krenuti sad. A odi lijevo skroz, razumiješ? Dobro. Čekaj, možda ti ja namjestim? A ne, pa možeš i ti, šta ćeš ti ja? Razumiješ? Pa da. Mog ja ovaj ti. Kontaš? E, ajde. Morat ćemo uzeti kad budemo onda veći traktor, treba će... E, sajam traktora, hoće biti ovih dana? Treba bi, da. Da odemo. Jel, uskoro ti dolazi novi kombajevi i tako to. E, da odemo onda ljudi na sajam traktora i da vidimo te kombajne. Hoće biti ovi novi traktori, da vidimo malo kak izgledaju. Biće malo i novi, ali većinom će ti biti stari. Pošto čovjek koji je organizator sajma nema više para nego starije. Ove, a, mašine. Nema para više. A suncem ovo... Ma nema para, sirotinja živa. Pa je, šta ćeš? Razumiješ? Ja, vidi ovo, pa ova tvoja sjačica ne valja. Pa znam, ma ne valja sjačica nešto, razumiješ? Ma ne valja ti ova sjačica. Čekaj, jel ti krenula? Valjda je, ali teško se vidi, kontaš. Ma krenilo je, pa nema veze, pa idi sam tako gore dolje. Ne moraš do kraja, pa ćemo na kraju ovaj kraj, kontaš. Dobro. Pa vidi se malo onako, odi visoko s kamerom, razumiješ. Joj, Ugi, morao sam na WC ići, ja znaš. A gdje si, Progi? Pa znam da si bio na WC-u, čovječe, šta ti je? Znači ti kad si na WC-u nemate 3 dana. Pa kak 3 dana, me nema bio 5 minuta. A je sposio? Da. Jesi. E, ajde idemo onu drugu njivu riješiti, može? Mhm. Ajmo. Prati me. Ti sa onim, ja svoj... A imaš sjemena još, imaš? Ima. A, pa dobro. E, idemo onda onu drugu njivu riješiti i onda ćemo ići na ovaj... Kak se zove? Pomozi mi reći. Žetvu. Na žetvu. Pa da. A morat ćemo baciti gnojivo. Možeš ti možeš proći tu? A, pa ti si profesionalac. Vidim, idem na follow ti. Na follow me ideš? Da. Ili follow ti. Koliko ćeš followat sad? Follow ti. E ti ješ morao opet sačekat malo da ja ovo izvučem par redova. Joj, pa doveo me na nepripremljen teren, pa ja majko. Pa šta ćeš kad razumiješ, radi se. E vidiš ovo desno njivu, tu sam mislio kupiti, ali ne znam, vidit ćemo. O tom potom. Ja ti kažem, nemoj trošit pare. Pa ne trošim ja pare, razumiješ, samo eure. Ne trošiš ti pare, pare troši tebe. Pa da, ali para nema. Razumiješ? A pare nisu problem jer para nikad nema. Pa kad ih ti uzmeš? Pa ja pa nikad. A bože moj pa... Nika njaka. E ništa, moram ja ići, ajća. Di ćeš? E, ajde idem ja brzo ovo izdrgat. Idemo mi ovo posijat sve zajedno ljudi. Tak da... Ajde. Možeš izvušti jedan red, a? Pa neću još dok barem... Pa evo sad možeš, evo vidi. Ajde. Aj zvuci jedan red. Sad već mogu. Pa da odradiš nešto, ne sam da ja radim, razumiješ? Čuj sad samo ti radiš. Pa ne, šalim se. E sad kad odradimo ovo, onda skinemo... A ti nemaš još jedan kombajn onaj, a? Nemam. Nemaš, nema veze. A to se brzo skine sa kombajnom. Tako da nema, prodat ćemo pa to. Ću, ja ću ti voziti prikolicu, šta pa? Može, da. Niš ljudi, idemo mi ovo završiti, pa idemo baciti gnojivo. Jel može, Ugi? E, ali zapravo se dobro ovo vidi, ovo pa za sad. Pa je, da. Niš ljudi, vidimo se za tren oka. Ljudi moji, Ugi je ostao tamo posijat onu njivu, a mi ćemo ići vamo sad ovaj... ostavit ćemo ovu drljaču, moramo rasipač. Joj, tamo nam je sve ova prikolica. Mi ćemo rasipač zakačiti, idemo baciti gnojivo na njive, razumijete? Ovako, nek bude tu. Ima što više mjesta. E sad ćemo morati ovu prikolicu pomaknuti pošto je rasipač iza nje. Ali dobro, malo sam napred da ju gurnemo. A mislim, morat ćemo izvor skroz. Joj, moramo staviti stranice na prikolicu, tako da možemo skidati soju. A dobro, to kasnije.
Evo ovako. Dobro da smo porali na ovaj, na zimu, sad već ide žetva, razumijete? Evo ovako. E sad ćemo, ljudi, ići zakačiti rasipač. Idemo to, ljudi. Idemo baciti gnojivo iza tu na njivu. Ovako, polako. 41 gnojiva. Pa ima dosta, jel tako? Mislim da će biti dosta, tako da... Ja tu udario prikolicu. Pa nisam. Nemam pojma. Mislim da će biti dosta gnojiva. Da vidimo. Ovako. Ma oće, ma da, bit će dosta i za ovu i za onu. Nije to nisu to neke velike njive, razumijete? Niš, ljudi, pišite u komentar šta da radimo s ovim novcima, da kupimo kokošinjac, da izgradimo kokošinjac i da stavimo, ljudi, pčele pored njive neke. To bi bilo dobro. Da kupimo pčele i šta bi još mogli? Mogli bi kupiti još drva. E da, mogli bi iduću epizodu posijati. To bi, iduća epizoda će biti zanimljiva, ljudi, pošto svašta nešto ćemo kupovati. Pa vidit ćemo, možda odemo na sajam traktora ako bude. Vidit ćemo sa Ugijem, ne znam kakav je taj sajam traktora. Tako da... Evo ovako. Pogledajte kak je fino. To je to. Znate šta, ljudi, idem ja baci gnojivo još na onu njivu. I onda idemo, ljudi, sačekati da naraste ovo sve. Tako da se vidimo na žetvi. Kad bude ovo spremne, kad bude ova njiva spremna za žetvu, onda se vidimo. Ja mislim da je tak najbolje, tako da idemo prodati to sve, razumijete? Ali kako je dobar ovaj IMT 533, fenomenalno. Što se mrdava je rasipač ovako? Malo se zamrdao, tako? Mi se učinilo možda, nemam pojma. E opet, ste vidjeli, kad prođemo ovako, gle. Sad prođem malo. Nemam pojma. Uglavnom idemo, ljudi, baci gnojivo na ovu njivu i sačeka da naraste soja, pa se vidimo za tre noka, razumijete? Pogledajte, ljudi, soja narasla, spremna za žetvu, a vi Dugi već radi. Narasla je soja, biću na kolena, da bijem jako do ramena. A Lugi, pa nemoj me, ti već radiš. Pa normalno, pa da ti više, reće se samo pobrije. Evo, ljudi, ovaj poludio. Pa gdje meni malo? Da. Evo vidiš što baca. Pogledajte, ajde, ljudi. Ajde, evo ti. Ma štaš, ti vozi IMT-a tamo, razumiješ? Ajde, pa da. E, a znaš šta bi trebali? Trebalo bi nabaviti novi kombajn. Mislim, nije loš ovaj za traktor, ali sad kad budemo imali veće traktore i budemo imali veće njive, trebat će nam veći kombajn, ljudi. Znači, trebaju nam neki Zmaj, John Deere ili tako nešto. Rekao je teški da ima za nas kombajn, pa ćemo vidjeti na sajmu kad budemo išli. Tako da, ako ne bude njega bilo, mi ćemo otići sami na sajam, može? Ne sekiraj se, to ja već dovlačim u trgovinu nešto. A ti već to spremaš. Pogledajte, da, ljudi, da, kako ovo izgleda. Ali nije loš to ovaj kombajn. I Rakovica, pa Rakovica baš fino vuče ovaj kombajn, jel tako, Ugi? Pogledajte. Doći ćeš tamo na moj sajam, uglavnom javit ću ti ja dije lokaciju se. A, pa dobro. E vidi, izvukao sam ovako, možeš... Možeš stati na njivu sada, sad što bi lakše. Pa da, bo... Pa možeš proći ravno, razumiješ? Ali kad ti bude treba cijev samo izvuci... Pa može. Evo da pobacam po tebi malo. Ma nemoj po meni. Ja, što misliš koliko... Hoćemo preći 30.000 eura? A mislim dvije njive imamo, a ne vjerujem da ćemo preći, ali... Ne vjerujem. 30.000 eura imamo, nije to puno nešto novaca. Nije to puno je to novaca, ljudi, ali nije to nešto da. Od ove njive i one, nisu velike njive, razumijete? 42% ima, pa bit će 100% na ove njive. Nije to nešto bogato, ma neće. Misliš, pa kad imam 44, ali već. Pa možda i neće, ne znam. Ma neće, pa gledaj. 46, 47, a možda 48. Neće. Misliš, oće neće, odluči se. Razumiješ? Pa neće oći. Pa ne znaš ni ti, a? Da. Pa pogledaj ovo. Evo 50%. Da isprazni ovo prikolicu, a? Ino. Pa nemoj ovo. Ne, znaš šta ćemo napraviti? Isprazniš ću prikolicu i ti odi na drugu njivu. Jel može? Dobro. Može. Ali čekaj tamo čekaj. Dobro. Doći ja ovako, samo više lijevo stane. A dobro si tamo, dobro. Evo ovako. A što škripi ovo, a treba nam ovo starudija, čovječ, treba novi kombajn. Evo ovako. Ma ne, jel može sad? Dokle god ovo ide, dobro. Pa viš da jedva ide.
Evo ovako. Pa je, čekaj, ide jedva, ali ipak ide. Pa dobro, to da. A šta s čelav tak? Šta nestaješ periku neko? Pa ne, va perike čovječe, ako sam čelav, onda sam čelav. A, pa, kad si čoban? Ne, pa pa... Kako si ti čoban, ne teraš ovce? E, pa eto. Ne znaš li ti? Pa vidi ovo. Ne. Koliko imaš posto? 18 od ovog svega. Pa nema veze, ajde odi ti na drugu njivu. Pa ljudi, mi ćemo ovo završiti pa ćemo doći za njima, može tako. O, Lugi, čekaš me, a? Gdje si, pa čekam te, sjedim na traktoru, ladarim, pa, što se kaže, po vrućini. Pa nemoj se, i to tuđoj njivi. E, ali viš, tu njivu bi valjalo kupiti i pretvoriti u šumu, šta kažeš? Pa, ako ti misliš da valja, onda valja. Pa ne bila loša ideja. Iduću epizodu ćemo, dobro, sad kad budemo posijali to sve, iduću epizodu ćemo onda pokositi onu travu tamo, kupiti onaj sjeme, sadnice, drveća. I sad ne znam, jel ti znaš kak se zove ono najveće drvo što raste? Jel ono Amerikan nešto? Da. Pa dobro, ne veze, provjerit ćemo pa ćemo kupiti. Ono debelo, dugačko misliš. Pa da, baš ono za šumu, znaš. Znam. Ne znam. Amerikan nešto zove, jel? Amerikan i oko, šalim. John Deere se zove. E, ali ne, bit će to dobro, vidit ćeš. Sam ne znam koliko drva rastu. A vidit ćemo, uglavnom kad posijemo, zapamtit ćemo koliko bude žetvi. I onda ćemo to rešiti, razumiješ? A vidi ovo lijevo njivu, valjalo bi kupit sad i kukuriz, ali onda nećemo imati za druge stvari, razumiješ? Tako da, ajde, nema veze, još ovu žetvu nećemo ništa. Vidi, a tamo ti je kukuruz zrel, čovječ. Misliš, a de provjeri koliko dođe ta njiva. Možda da kupimo to sad i skinemo, razumiješ? I prodamo. Ali što misliš? I možemo zaraditi barem pola od te njive što dođe, kontaš? Da, da. A i onako ona drveća ne dođu više od 2000 eura. Ja ću ono istovarit vam u prikolicu kad sam tu. Mhm. Ovako. To ti je njima. E, to je to. A dobro, dobit ćemo nešto i od ovoga. Da, da, da. Aj pogledaj koliko dođe njima baš. A vjerovatno dođe oko 17.000 eura, a? Ne. Šta je jeftinije? Balance price dođe oko 123.000 eura, ma nema šanse, čekaj, sad će vidjeti, ti krivo gledaš. Ne, balans je naše, 17.352. Ti kažeš, ja balans, čitaš naše novce. A ja gledam naše, a? A jesi, je, uncut. A nema veze, 17.352 eura, koliko nam onda ostane? 6.000 nam ostane. I eto, nek iduću epizodu, srušimo onu ogradu. Pa dobro, ali gledaj, ako još poberemo i kukuruz... Pa da, i ako dobijemo tu 2000, znači platili smo njivu praktički 4000 eura, a moćemo recimo tu isto nešto posaditi za iduću. I još ako prodaš ovu sojbin... Pa da, i sojbin sad prodam i... E da, to isto. I kukuruz prodam. Pa i kupit ćemo, razumiješ? Kupit ćemo. Šta kažeš, a? Pa da. I onda ćemo skinuti s onim beračem. Imam tamo dva berača, znaš, greškom sam kupio dva. Ne moš vjerovat. A kao slučajno s nama. A ne, ozbiljno sam, s greškom kupio dva. A dobro, što nema veze. Čekaj, čočiš ne da su oba dva berača s greškom ili... Ne, jedan je s greškom, a drugi. Mislim, oba valjaju, ali su s greškom kupljeni. E, znaš šta, ajdemo rešiti ovo do kraja pa ćemo prodati tu soju. I onda ćemo otići po taj berač u trgovinu, tamo mi stoji taj drugi. I kupit ćemo ovu njivu, koga šiša, pa šta bude, razumiješ? A treba li imaš poviše njiva? Pa da, što bude da bude. Ma normalno pa. Niš ljudi, onda vidimo se kad budemo skinuli ovu soju do kraja, idemo to prodati jer vidimo koliko ćemo novaca dobiti. Evo ga, u gijice završili mi sve. Ajde više. Pa evo ga. To je to. Pa jesti spore. Da istovarim, ušto škripi ovaj pipak. E šta misliš, da ćemo imati... Pa šta, ćemo kupiti onda onu njivu, a? Ma da. E, a znaš šta je problem? Jel imaš ti neki traktor, jel da posudiš od nekog, kad budemo radili žetvu na onoj njivi? Ja nemam, imam dva berača, ali IMT ne može vuč berač, nema dosta imam snage. Imam ja, ne brini se, imam još jednu rakovicu. Imaš rakovicu? O, pa dobro. Da. Pa možete, jel to ono teško? Ja,
E koliko imaš posto sad? Slična, ovaj je 61. Pa dobro je to, ali tako? Da. E, ajde idemo mi parkirati ovo na farmu onda. Ajde. A prije nek što parkiramo, tu ćemo završiti epizodu. Sad ćemo kupiti odmah u njivu, a zapravo kupit ćemo iduću epizodu njivu, skinit ćemo ovaj kukuruz i to ćemo sve prodati. Čak je dva put bačeno gnojivo, koliko mi se čini. Piše yield bonus 98%. Da. Znači dobit ćemo dosta do ovog kukuruza, ljudi moji. Jel' tako? A kukuruz je inače skup. Eto ljudi, to će biti to od ove epizode. Posjetite Ugija kanal, napišite na YouTube Ugi, jel' tako? Da. Ugi Željeza. Aj, čelava glava. Ljudi moji, nemojte zaboraviti se najjača ekipa i pozdrav. Pozdrav.